Hici snajpera koji su usmrtili premijera Zorana Đinđića inicirali su, ako ne najuspešniju, onda najveću akciju policije koja je rezultirala hapšenjem najuzloglašenijih kriminalaca pre svih pripadnika zemunskog klana. Za Sejada Spahovića, tadašnjeg prvog pravobranilaca i ministra u prvoj petooktobarskoj vladi, nema sumnje u opravdanost tako sveobuhvatne akcije, ali nesporno je da je bilo i brojnih propusta i kršenja ljudskih prava. Bilo je hapšenja i po nekakvoj, da kažem, političkoj osnovi, što takođe nije dobro, ali je jako dobro što je pohapšen i, da tako kažem, pravno likvidiran taj zemunski klan, što je utvrđeno da iza svih ubistava, jer, podsjećam vas, otkriveno je i ubistvo, rešeno ubistvo Stambolića. Rešena su mnoga kriminalna ubistva, najmanje 20, i što je utvrđeno da služba državne bezbednosti stoji iza svih političkih likvidacija u Srbiji. Da li je postojala politička pozadina ubistva premijera Đinđića, nezahvalno je tvrditi. Evidentno je da su mnogi događaji ukazivali da se nešto sprema, kaže Rajko Nedić, tadašnji zamenik glavnog urednika u listu Borba. Po njegovom mišljenju, jasno je da nije bilo ni poverenja ni saradnje službi bezbednosti i da je bilo pregršta neraščišćenih međuinstitucionalnih računa. Klima je tako bila da je sve išlo na to da praktično premijer na očigled cele države i službi policije obezbeđenja bude pušten iz vodu i da jednostavno bude na taj način ubijen, zaista neverovatan, a pogotovo što je pre toga već bilo očigledno da je atentat pokušan kod Hala Limes, odnosno kod današnje arene. Spahović ima zamerke na rad tužilaštva koji, kako tvrdi, nije bio sinhronizovan, naročito u slučajevima gde je po njegovom mišljenju suđenje okrivljenima trebalo da bude objedinjeno. Time bi, uvereni svi koji su na posredan ili neposredan način bili umešani u ubistvo premijera, bili i adekvatno kažnjeni. Bilo je slučajeva gde je policija uspela da razreši kriminalna ubistva, ali tužilaštvo nije bilo sposobno da to dovede u pravnu formu tako da može da koristi te dokaze kasnije na sudu i ti ljudi su oslobođeni. Vanredno stanje u zemlji u kome je akcija Sablja sprovedena trebalo je podjednako da važi za medije, to je, kako svedoči Nedić, od njih zahtevao šef vladinog biroa za informisanje Vladimir Beba Popović, pravdajući takvo naređenje vanrednom situacijom. Prvi smo imali praktično šta se dešavalo, da li su uhapšene ubice, nisu, i ošte sve informacije, ali naravno vremenom je urednika bilo sve manje i Popović je bio izložen brojnim kritikama opravo na taj rad, jer nije dozvoljavano ništa drugo da se piše. Pored svih propusta koje je imala, Sablja se smatra najuspešnijom akcijom policije. Kako kažu naši sagovornici, ne može se prenebregnuti činjenica da je sprovedena za vreme vanrednog stanja i da je u tom trenutku politička podrška pravosuđu i policiji bila jedinstvena. Radica Stevanović, Kurir Televizija. A u nedelju 12. marta biće tačno 20 godina od ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića u dvorištu vlade Srbije. Četvorica pripadnika nekadašnje jedinice za specijalne operacije, jedan službenik bezbednosno-informativne agencije i sedmorica članova zemunskog kriminalnog klana osuđeni su ukupno na 348 godina zatvora. 20 godina od zločina, od 12 osuđenih u srpskim zatvorima su njih šestorica, na čelu sa organizatorom i izvršiocem atentata Miloradom Ulemekom Legijom i Zvezdanom Jovanovićem. Osuđeni pripadnik zemunskog klana Vladimir Milisavljević je u zatvoru u Španiji gde služi kaznu za ubistvo Milana Jurišića, takođe osuđenog za ubistvo premijera. Pripadnik zemunskog klana Ninoslav Konstantinović se vodi kao nestao, a trojica osuđenih odslužila su kaznu. Poslednji, Dušan Krsmanović, je posle 20 godina robije pušten na slobodu 7. marta. Pripadnik zemunskog klana Dušan Krsmanović imao je značajnu ulogu u atentatu, pošto je ubici Đinđića, Zvezdanu Jovanoviću, dojavio kada je kolona vozila sa premijerom ušla u dvorište vlade. A ime Zorana Đinđića i danas izaziva poštovanje kod svih. Iako njega, konkretno, popularnost nikada nije zanimala. A šta ga je zanimalo i šta mu je sve to bilo važno na putu do moderne Srbije, danas pitamo naše goste, bivšeg premijera Zorana Živkovića. I ubrzo nam se u studiju priključuje i drugi gost, Nenad Čanak, osnivač Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I dok čekamo da nam se pridruži drugi gost, ja ću odmah vas da pitam, pre svega ako dozvoljavate, za neka lična osjećanja na premijera Zorana Đinđića, dve decenije, eto, za dva dana, od kada je ubijen. Pa evo, jedno tužno osjećanje, tačno pre dve decenije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Tačno pre dve decenije u ovo doba, znači 10.
marta 2003. godine sam ga video poslednji put. Sedeli smo u Saveznoj skupštini tadašnjoj kod predsednika Skupštine Mićunovića i pričali sa crnogorskim predstavnicima o diplomati, o državne zajednice, o tome ko gde će da postavi ambasadora i takve stvari. To je bio poslednji put da se vidimo. Zoran je tad bio na štakama i onda ustaje kad se sve to završa ovako teško, a one gospođe koje čiste okolo, pošto smo tu i pila se kafe i što već, pitaju kako je predsjedniče, a on kaže, ma dobro je, evo, čitao sam neki dan da je i Kennedy imao problema sa kičmom, pa mogu ja da istrpim problem sa noge. Ja pitam, odakle ti ideja da se porodiš sa Kennedyjem, koga su ubili? Nažalost, nema, naravno, nije to nikakva veza, nego naprosto desila se takva slučajnost da sam posle dve godine praktično u ovo vreme, za pola sata, znači u negdje 20 do 1, čuo šta mu se desilo. Eto, i isto pitanje da uputim i vama za sam početak, još jednom dobar dan. Kakva sećanja vas vezuju za Zorana Đinđića i danas, dve decenije kasnije, šta imate da kažete? Koliko je zapravo jaka i dalje ta slika, ne samo kod vas, već ona u narodu, kada pomenemo ime tadašnjeg premijera? Zoran Đinđić je ostavio nesumnjivo dubok trag u istoriji ovih prostora. S tim što, naravno, treba razlikovati Zorana Đinđića, fizičku ličnost, mislim, koji je bio naš prijatelj, drug, saborac, sve ono što smo, jeli, mnoge stvari koje smo prošli zajedno u dugom nizu godina, koliko smo se znali, poznavali, sarađivali i tako dalje. A s druge strane, ono što se vezuje za njega je propuštena šansa Srbije da postane evropska normalna država. I ta šansa je prekinuta. Mi smo pokušali da nastavimo. Zoran je pokušao, Živković, da nastavi sve to, ali je ti koji su ubili Zorana Đinđića su bili samo vrh ledenog brega svih onih koji su želili da zaustave ovu zemlju i koji su radili i protiv svih nas koji smo pokušavali da to nastavimo. Tako da je zbog toga vrlo brzo i došlo do destrukcije postignutoga. A gde smo danas, to možete vidjeti sami. Pa eto, gde smo i koliko smo daleko od onoga što je bilo pa pre već ne tako i malih 20 godina. Nije ostvario svoju viziju Zoran Đinđić, koji je krenuo taj put, onako tabana taj put i da prosto pravi tu bolju priliku za modernu Srbiju. I upravo su te neke njegove ideje možda trasirale put Srbije ka tom modernom društvu, ali da li je ostalo samo na tim zamislima ili možemo da kažemo da je to bila dobra osnova za neke promjene koje će kasnije uslediti? Naravno da je postojao plan koji je, naravno, pre svega Zoranov plan uz pomoć nas, njegovih saradnika, da je Zoran ostao živ, da se nije desio taj atentat, u Srbiji bi danas bilo dosadno. Znači, danas bi Srbija bila bolja od 10 država Evropske unije po svim parametrima i po slobodi medija i po nezavisnosti sudstva, ali i po standardu. Masa stvari koje sada imamo kao velike, velike probleme, a to je da kad uporimo ujutru televizor, ne znamo da li je se upalio autobus i iskočila neka cisterna sa puta, ili je neki kriminalac ubio nekog drugog, ili je mrtav pijan lupao kola po Dedinju. Mnoge stvari bi bile rešene. Sigurno da bi Srbija ušla zajedno sa Bugarskom, Rumunijom i Hrvatskom u Evropsku uniju, zasluženo. Mislite da bi se to do današnjeg dana ostvarilo? Sigurno, pozdrav. Sigurno. 2007. godina, to je bio jedan projekat o kome smo mi pričali još početkom 2003. godine sa ljudima u znači Briselu i u Washingtonu i svuda okolo. Nisu svi bili za to, ali bilo dovoljno vremena da za početak i da se to ostvari u narednih godinu dve dana. Nakon njegovog ubistva ja sam dobio tu nesretnu ulogu da ga nasledim. Osnovna stvar moje vlade je bila borba protiv kriminala, znači akcija vanredno stanje, razotkrivanje tog atentata, ali mase drugih krivičnih dela, ali da, nažalost, oni koji su došli posle te vlade, iako su nosili
iste ili slične dresove kao Zoran i ja, su počeli da usporavaju reforme, tranziciju, sve ono što je trebalo da dovede da Srbija ne bude samo lepa zemlja, nego i ozbiljna država. A nakon 2012. mi imamo jednu apsolutnu kontrarevoluciju gde su oni koji su se napijali, veselili i uživali u tome što je Zoran ubijen i zbog toga što je on mrtav, i zbog toga što su reforme time teško napadnute i očigledno sprečene, da oni danas ponovo vladaju. Tako da, prvo, on je bio čovjek koji je bio od nemerljive vrednosti u mnogim oblastima, naravno pravio i on greške. Ali kad merite, ako je napravio 1000 grešaka u svom životu, onda je sigurno napravio 10 miliona dobrih stvari. Tako da, taj gubitak je nenadoknadiv i dan danas. I ono što jedino može da bude neki dalji napredak, to je da se mlade generacije, da ljudi koji sutra izađu na glasanje, se sete tih nekih projekata, projekcije, želje, poštenja, poštovanja zakona i da se prvo u opoziciji stvori snaga, da li je to koalicija ili ne znam šta, koja će da nastavi to što je Zoran počeo 5. oktobra zajedno sa svima nama oko sebe, i da se to ostvari. Bez toga će Srbija ostati lepa zemlja, ali užasna država. A koliko je taj uticaj bio jak i možda i lepše reći i utisak koji danas imamo, jeste dokaz za tome da upravo njegov grob obilaze mladi ljudi koji možda nisu bili ni rođeni u vreme kada je on stvarao i radio, a možda ni rođeni ili su bili mladi, dakle znaju upravo te njegove ideje. A kada govorimo o svim tim njegovim idejama, kada je Srbija, šta mislite, počela da shvata njegovo delo i sve ono što je zapravo učinio? Nikad. Nikad. Mislim, šta sad? Kad je počeo shvatiti? U cijelini ne, naravno, uvek ima ljudi koji su to shvatili i u to vreme, ali... Pa naravno... A da li su se menjale mišljenje, kao što je kaže gospodin Živković, da su naknadno shvatali možda... Ne. Ne? Ne. Iz jednostavnog razloga što je otrov koji se izlio posle svega toga, i po Zoranu, i po svima koji su bili u njegovoj okolini, i po svima koji su bili u okolini okoline... su doveli do toga, jer nemojte zaboraviti, 90. godine, krvave 90. koje su takve bile zbog diktature Miloševića, njegove žene i mafije koja ih je okruživala, je iznedrila grupu ljudi u kojoj imam čast da smo pripadali, koja je išla za transparentom Srbija je svet, gde smo očekivali da će se, ne znam, mi u Vojvodini, da će se ispraviti nepravda ukidanja Vojvodine kao autonomne pokrajine, u Beogradu, da će Beograd se vratiti da bude svetska metropola kao što je bio u doba, ne znam, Festa 70-ih i Bitefa i Mire Trajlović i ne znam ni ja, da će Niš, koji je Zoran Živković branio tih godina od divljaštva Miloševićevaca, dobiti svoje pravo mesto u Srbiji i tako dalje. Umesto svega toga, vi ste bili zasuti, ne znam, da smo mi, ne znam, dosmanlije, propado smo i tako dalje i tako dalje. I umesto, gde je i Zoran Đinđić za to bio odgovoran, da se izvrši lustracija odmah u oktobru mesecu 2000. godine, ti se dobro sećaš da sam ja na tom insistirao odmah da se pozabranjuju i SPS i radikali i tako dalje. Zoran je rekao, ne možeš praviti demokratiju zabranjujući stranke. Ja sam rekao, izvod stranke, to su zločinačke organizacije. Ne, ne, on je insistirao na tome, insistirajući na tome, insistirajući na Koštunici kao zajedničkom kandidatu. On je praktično napravio jednu ili dve od tih grešaka, uza sve dobro što je uradio, koje su nas dovele u poziciju da danas, ja mislim, da to malo kostiju što vire iz groba njegovog nasleđa je ono što i dalje toliko bode oči da ne mogu ga da podnesu, da je uopšte postojalo vreme kad je Srbija imala drugačiji izgled i drugačiju šansu. I upravo zbog toga je strašno važno ne zaboraviti da je to bilo, da je to moguće i da je jednostavno
ovo gde se mi nalazimo nije slučaj, nije se desilo, nije elementarna nepogoda, nego smišljeni rad neprijatelja ove zemlje, koji su neprijatelji napretka, neprijatelji mladosti, neprijatelji u krajnjoj liniji naroda koji ovde živi, jer ako malo bolje pogledate koliko je ljudi manje u Srbiji nego kada je Zoran bio ubijen. Samo se zapitajte zašto je tako. Iako se najviše o tome govori, ipak nije jedini glavni cilj Đinđićeve politike bilo svrgavanje Miloševića. Kako biste još opisali te glavne njegove ideje, politiku koju je vodio? A on je i sam to rekao. Ne bi ja da me pamte kao revolucionara. Hoću da me pamte kao neko ko je nešto uradio posle toga. I naravno da je to radio. Samo jedan komentar oko lustracije. Nažalost, nije Zoran kriv, zato što to trebalo je doneti zakon. A već je Koštunica počeo da koči to u parlamentu. Zakon o lustraciji je donet 2003. godine i trajao je do 2013. godine. Ali vlast koja je u istim dresovima nasledila Zorana i mene, nije uradila ništa. Znači, niko nije prošao kroz to. Postoji još i zakon o ispitivanju porekla imovine, koji postoji sad u jednom zakonu, jedan deo koji može da se koristi za tu namenu. Nažalost, samo jedan političar je prošao kroz tu proveru i to sam ja i to dva puta kod bivše vlasti i kod ove vlasti. Tako da mi je i to privilegija. Ono što je Zoran hteo da uradi, znači, to je da imate državu gde, i to su još neki politikolozi i filozofi na svetske neosnovu toga ovdje ranije, znači, revoluciju možda uradite za 6 nedelja. Zakone možete da promenite za 6 meseci. Ali stanje atmosfere, duha jedne države, jednog društva, za to vam treba jedan duži period. Da se prihvate te stvari koje naprosto nikad nisu bile. U Srbiji nikad nije bilo demokratije. Osim od 5. oktobra na ovamo, a formalno se obuče kao nešto što liči na demokratiju i do skora ili možda i danas, ali prava demokratija je bila samo u te 3 godine dok je Zoran mogao da upravlja Srbijom i nešto malo gde sam ja nasledio na najgori mogući način posle toga. To znači da kad se dođe u TV studio, da se ne plaše novinari, nego političari, da kad imate neki problem da se javite tužiocu, policiji, sudu, medijima, a ne da se krijete i da bežite, da se ljudi vraćaju. I ljudi su se vraćali 2001. 2. 3. i to se vidi u Zavodu za statistiku i dan danas. Vraćali su se u Srbiju, a od kad se promenila vlast od pre 10 godina, više od 500.000 ljudi je ponovo pobeglo odavde. Znači, normalna država koja po svojoj veličini i po svom položaju jeste lider na Balkanu, zato što smo najveći po broju stanovnika i zato što smo na koridoru 10, koji je važan evropski i svetski, ali tu morate da napravite dobre temelje. A dobri temelje su da imate ustav i dobre zakone, ne samo u muzeju, nego u dnevnoj primjeni, da sve probleme ne gurate po tepih, da ne lažete narod non stop, da se primjeni to da svi koji se kandiduju za neku političku funkciju prvo prođu lekarski pregled, a ne da imamo predsjednika države koji kaže da je on izgradio hram Svetog Save. Sljedeći put kad se pojavi na nekoj lažoviziji, onda će vratno da kaže da je on Sveti Sava, nego je to malo sišao da nam pomogne. To je bolest koja ne bi bila moguća da je nastavljena reforma i tranzicija koju započeo Zoran Đinđić. Realno i odgovorno, ta odgovornost je i sam, čini mi se, uvek podvlačio, ali možemo da kažemo i na neki prijemčiv način prilazio politici, nekako, kako možemo reći, kulturu optimizma pokušao da uvede u srpsku politiku. Da li mislite da je bar malo uspeo u tome? Ta kultura optimizma nekog velikog, ne znam za to. Znam samo da smo imali šansu koja se videla kroz razne projekte tipa, ne znam, podrške gde su pomagali, Zapad je jako pomogao da se izvučemo iz neposrednih ekonomskih problema, investirajući u stvari koje su bile nedopustive. Znate, vi ste mladi pa se ne sećate, ali tada se benzin nije kupovao na pumpama, nego se kupovao u plastičnim flašama pored puta. Tada su radnje bile prazne, tada su apoteke bile prazne, tada su se penzioneri ubijali zato što nisu mogli da prežive fizički i tako dalje, tako dalje. I onda je to preko noći, bukvalno, zbog ogromne podrške koju smo zajedno sa Zoranom svi mi imali, počelo da se menja.
I naravno, došlo je do toga da se promeni i odnos prema medijima i odnos unutar medija i da sve to počne nekako da diše. Znate, to ne bih ja to baš nešto mnogo zvao optimizmom, jer je svakome ko je ko je bio prisutan, bilo jasno da će tu trebati jako mnogo da se radi. Ali, s druge strane, se pojavila nada da je to moguće. Do tada je bio mrak iz koga nije bilo izlaza uopšte. I možda neka lakoća, bar u nastupu, u nije tome. Bilo nikakve nikad, lakoće. Nikad nije ni bilo, jel' ne, tako? Ne, ne, lakoće nije bilo i Zoran je išao, se bavio politikom. Pa on je meni govorio o tome da kako on svakoga dana dva sata, pa ti se sećaš toga, dva sata potroši razgovarajući s koalicionim partnerima. Svakog dana. Zato da sa svakim mu objasni šta je, kako je, o čemu se radi i tako dalje, tako dalje. Da bi imao dovoljnu podršku da bi sve to išlo nekako napred. Išao je Srbija na dobrom putu, napravio je bio turneju po čitavoj Srbiji u kojoj je govorio ljudima o tome šta treba da se radi, koje su tu ideje i tako da ima ogromnu energiju. I to je ono što je bilo sjajno. Međutim, ono što lično kao eto, čovjek koji je bio prisutan kada se sve to događalo, mislim da je zapostavljao stvari koje su bile suštinske, zapostavljao je sve ove aveti koje su vrebale iz prikrajka. Možemo da znamo na što konkretno mislite? Pa sad, kako kažem, nije ovo prilika da o tome možemo neki drugi put pričati o tome, ali ja sam imao sa Zoranom mnogo teških reči oko veronauke u školama. Imao sam mnogo teški, ti se sećaš toga. Pa da, to je, ajde, odmah, to je bio opcioni predmet i pola je išlo na to, niko nije terao nikoga da ide na veronauku, a uvedeno je pored toga građansko vaspitanje koje je bilo praktično drugi kraj te priče, suprotni, ali isto je da nova informacija za tu decu, tako da to nije bio problem. Ma, ne, ne, ja ne kažem da je bio problem, ja samo kažem šta su bile teme tog vremena. I sad uporedite sad teme tog vremena, gde smo se mi oko toga imali raspravu, a sada je, sada su, gde je i pitanje kriminala bilo u velikoj meri rešavano i pitanje razbijanja tih kriminalnih organizacija. Sve je to, kako kaže, krenulo da se rešava. I kako je krenulo da se rešava, kako su se osetili ti krugovi ugroženima, tako je bilo sve jasnije i jasnije. I u ostalom ti se sećaš da smo imali u Moroviću onaj skup gde je tadašnji ministar unutrašnjih poslova jasno rekao, evo, ko što ja sa vama kažem, Dušan Mihajlović je rekao, Zorane, postoji plan da se ubiješ, da ti budeš ubijen, da bude ubijen neko iz vrha vlade i onda da se svakog dana ubijaju po dva člana vlade ili člana predsjedništva DOS-a. To smo bili mi koji smo tamo sedeli, da bi se zemlja uvukla u haos, da bi došlo do državnog udara. Onda je Zoran rekao sa svojim uobičajenim optimizmom, ajde bre Dušane, opet preteruješ. Ipak je nekog optimizma. Što bi neko ubio kad možda ne pobedi na izborima? Šta sad troši metak na mene kad možda ne pobedi na sledećim izborima? To je bio komentar. Da, a izbori su bili, trebalo je da budu za godinu dana, znači 2004. godine. I mi smo planirali da, ne planirali, nego smo bili svesni da ćemo da ih izgubimo. Tako je. Zato što svaka prva dobra reformska vlada gubi izbore i radi stvari koje su nepopularne. Tako je. Ali se posle vraća. I zato je 2004. godina trebalo da bude godina kada je trebalo da završimo te tri velike teme koje smo imali u tom trenutku. To je opstanak ili neopstanak državne zajednice, neostvarivost mogućnosti federacije, dva člana, jedan je 11 puta veći od onog drugog, da se podelimo, ali da ostavimo braće. Znači, ne mora braće spavati u istom krevetu, a da mogu da ostavimo dobra braća. Da se pitanje Kosova reši i to je bila započeta ideja o podeli Kosova kao nepopularnom, ali jedinom trajnom rešenju za to stanje. I konačna stvar je bila i najvažnija. Evropska unija. Ne baš Evropska unija, nego bora protiv kriminala. Bora protiv kriminala. Znači, nešto kao Sablja,
Da. Ne bi se zvalo Sablja, ali zvalo bi se nekako drugačije. Trebalo da počne 15 dana kasnije od ubistva Zorana. Očekalo se samo da zaštićeni svedok, a na današnji dan pre 20 godina je Zoran rekao da mu je, da je dobio informaciju da je zaštićeni svedok dao izjavu koja je dovoljna za pokretanje svega, i trebalo se sačekati od 7 dana da ja postane ministar odbrane, da znamo da vojska neće da se ni na koji način meša u to. I oni su i to saznali, naravno, njegove ubice, a inspiratori tog ubistva, to ne može da se dokaže na sudu, zato što nije dokazano na sudu ni ubistvo Kennedyja, ni Alda Mora, ni Wolfa Palmea, koji je inspirator. Ali ja sam siguran da je to klan Milošević, da li porodični, da li društveni, veliki, jer on imao direktan kontakt sa ubicama, on je uspio da ih prevari da će Hag da bude i njihova, što je glupost, jer za Hag mora budeš predsjednik ili ministar ili general, a ne lokalni ubica kao što su oni bili. Ali, nažalost, to se desilo. Samo još u jednoj rečenici. Slobodno, izvolite, da. Znači, šta je urađeno za te 3 godine Zoranove vlade? Mandat. Dalo se njegove 2 i nešto mali mojih manje od godinu dana. Znači, mi smo nasledili dug od 16 milijardi evra, kad se prebace marke u evre, a ostavili smo 8,5. Deca su se čudila zašto stajemo tu negde na neka kuća, pa tu neko crevo, pa se vezuju u kola. Nisu znali da se tako sipa gorivo. Nego se gorivo, kao što je Čanak rekao, kupovalo u molotovljivim koktelima na uglovima ulice. Da je za pampers pelene je moralo da se ide u inostranstvo. A kamoli za nešto bilo šta ozbiljno. Imali smo pomoć, ušli smo u Ujedinjene nacije, vratili smo zemlju u Interpol, u Savet Evrope smo ušli. Znači, tu je bilo masa stvari koje su obećavala... Skupština ruskih regija. Tako je, obećavalo da će biti nešto bolje, i onda je to prekinuto od onih koji nisu mogli da dozvole da Srbija bude normalna zemlja. Vi ste pomenuli te 3 možda glavne teme, ta 3 pitanja kojima se najviše Zoran Đinđić bavio, ali ne možemo da ne pomenemo ni upravo, ja sam rekla malo čas, ulazak u Evropsku uniju, a on je bio mišljenja da je Evropa i Zapad naša budućnost. Da li mislite da je, aj rekli ste, da je ostao među nama, da bi danas mi već bili u Evropskoj uniji? Kakav je početak tog puta bio sa Zoranom Đinđićem? Ne znam kako bi se to razvijalo. Ono što znam, to je da je pumpano raspoloženje protiv Zorana Đinđića bilo unapred jako, protiv DOS-a kao organizacije jako, da je se tu aktivno radilo na tome da se taj put zaustavi. Iskren da budem, meni je bilo malo neverovatno da će ići do toga da ga fizički likvidiraju. Ali da će ga politički pokušati kompromitovati, da će pokušati sve nas da na neki način uklone, politički ovako, onako, to mi je bilo veoma blisko pameti. Tako da bi borba za ulazak u Evropsku uniju bila veoma teška, ali mislim da smo imali šansu da pobedimo. Njegovim ubistvom i daljom likvidacijom, što političkom, što moralnom, ovako, onako, ljudi iz njegovog okruženja, dovođenjem u pitanje sve što je urađeno, je taj put objektivno, najblaže rečeno, usporen. Ne možemo da ne pomenemo, naravno, i pitanje Kosova i šta bi bilo kad bi bilo i kada bi danas možda Zoran mogao da odlučuje o ovom sadašnjem našem statusu kada je Kosovo pitanje. Samo još jedan podatak iz tog vremena. 2003. godine po objektivnim istraživanjima javnog mnjenja, 75% građana Srbije je bilo za Evropsku uniju. Čak 30% je bilo za NATO pakt, što je stvarno ogromno u odnosu šta nam je NATO radio. A zbog čega se ta atmosfera menjala? Zato što je počela kampanja, još od tih koji su bili u našim dresovima, da mi imamo našu sestru Rusiju koja nas uvek branila, samo niko ne može sjeti kad nas je to branila, ali kao jeste, pa smo im poklonili NIS, pa smo radili svakake gluposti sa te strane i išlo je ka tome da nas Evropska unija eto, ne voli, da na zapad ne voli, onda je počela priča sa mnogih strana i iz bivše vlasti, ali nažalost i iz propalica aktualne vlasti, da je Zoran ubio zapad, da zbog toga je on ubijen, zato što je on patriota, zato što je on Srbin, on jeste bio Srbin i patriota, ali na jedan normalan način, primeren 21. veku. Što se tiče Kosova,
Mi smo počeli tu priču, naravno, to nije ideja za koju će neko dobije Nobelovu nagradu ili će biti ogromnim zlatnim slovima upisan u istoriji svoje države, a to je podela Kosova. Zato što je krv između Albanaca i Srba na Kosovu prolivana stotinama godina pre toga. Zajednički život nije bio moguć ni 80 i nekih. Ja sam radio, nekada imao privatnu firmu, pa radio i sa Kosovom i sa ostatkom Jugoslavije. U Prištini ste imali 80-ih godina korzo za Albance i korzo za Srbe. Poslastičare za Albance i za Srbe. Mešoviti brakovi su bili retkost neviđena. Prijateljstva su postojala, ali isto tako kao jedna posebna vrednost. Što je dobro, ali nažalost... Tako da smo mi mislili, ajde napravimo ovako, da se ovaj deo Srbije, gde je Kosova, gde ima više Srba, da se to priključi, da to ostane deo Srbije. A da onaj drugi deo kroz referendum, kroz najnormalnije, ne puškom, ne nožem, da pravo na samoopredeljenje i to bi se verovatno završilo time da se taj, to je 80 nešto posto Kosova, odvoji. To je sistem koji smo mi predlagali kao eventualnu mogućnost i ovima sa Zapada, a i nekim ljudima ovde, to je kao što je Slovačka izašla iz Čekoslovačke. Oni su zajedno ušli u Evropsku uniju, a onda je po propisima Slovačka se odvojila, ali nisu stavljeni tenkovi na granicu, nego je granica i dalje nije postojala praktično, postojala, ali mogli ste da pređete bez pasoša. Svako prijateljstvo između Srba i Albanaca, naravno... A na kakve reakcije bi to naišlo sada kada možete da se ovako zapitate? Tako što bismo mi počeli da pričamo tu priču, i to je bio jedna od tema za 2003. godinu, da je promovišemo na najbolji mogući način. Samo da podsjetim još jednu stvar. Nama su pričali da smo izdajice oko Kosova i oko tih stvari. U vreme vlade Zorana Đinđića i u vreme, ajde da budem sad malo ja, i vlade Zorana Živkovića, Kosovo nije pomišljalo da proglasi nezavisnost. To su uradili tek 4 godine kasnije. Prvi pogrom je urađen 13 dana nakon što sam ja prestao da budem premijer Srbije. Znači, 17. marta, ja sam prestao 4. peta, više se ne sećam. Nisu smeli da pomisle. Kad su pobili onu decu u Goraždevcu, ja sam otišao na sahranu. Nisam pitao ni carinika albanskog, ni kućnu pomoćnicu, ni bilo kog iz Prištine, nego sam rekao ovima iz NATO pakta koji su tada bili dole, ja idem, a vi nemojte da pokušate da me sprečite. I nisu. A da li je onda i kome ova inicijativa o Kosovu bila trn u oku? Ovako radikalna, ako možemo reći, ili ne možda... Nije tu poenta što je da li ona radikalna ili nije. Nego je poenta u tome što ona završava konflikt, a na tom... Trajno. Trajno završava konflikt. Trajno i neopozivo. A vi kada pogledate koji broj ljudi živi od tih stalnih konflikata, od nezavršenog rata u Bosni, jer rat u Bosni nije završen Dejtonom, on je prekinut, ali nije završen. Primir je. Primirje, ovo je primirje, sve su ovo primirje. Nigde ovde nije završeno. Znači, rat kad se završi, onda počinje mir. Nigde ovde nema mira. Isto vam je to bilo i sa Kosovom. Ako se završi nesporazum s Kosovom, jako sam eufemističan, ali ako se završi pitanje Kosova tako što će se trajno to staviti ad akta, ako se uđe zajedno u Evropsku uniju i onda se napravi posebna država, bez granica, sa zajedničkim nizom stvari koje vezuju države od obrazovanja, ne znam, ovoga, onoga, vi biste došli u poziciju da vam ta granična linija praktično znači samo ko gde kome plaća porez i ništa više. I kada imate takav tip odnosa, onda više nemate probleme sa Kosovom. Nemanje problema s Kosovom, nemate šta da zapali balkansku bure baruta. Kad nema šta da zapali balkansku bure baruta, onda nema šta da odvraća pažnju od teritorijalnih pretenzija Kremlja na svoju okolinu. Mislim da ja to vrlo pojednostavim. I samim tim, ako vi ćete vaše rezerve za odvraćanje pažnje, dozvoliti da se uklone time što će biti rešene, onda ćete ukloniti onoga ko te rezerve hoće da vam ukloni. I sad dobijate jasan odgovor ko stoji za ubistva Zorana Đinđića. I za Kosovo, ja bih samo da citiram, da upravo, a možete prokomentarišati, je to da je kosovska državnost kao divlja gradnja koja raste pred našim očima i očima međunarodne zajednice i na kraju će biti lakše da se legalizuje nego da se sruši.
Dakle, u našoj ideji oko podele, oni koji bi želi da ostanu na albanskom delu Kosova, recimo Srbije, i Albanci koji bi želi da ostanu na srpskom delu Kosova, morali bi da imaju po tom sporazumu apsolutnu zaštitu lokalnih vlasti i međunarodne zajednice. Interesi istorijski, verski, privredni, jedne i druge strane isto su morali da se poštuju. Znači, to ne bi značilo da mora se presele svi na jednu stranu ili na drugu stranu, nego da se živi pod normalnim uslovima, ko hoće da ostane da ostane. Naravno, naš je interes bio da Kosovo bude tema, a ne da se iza leđa radi, po mraku, ta divlja gradnja, jedno od njegovih dobrih metafora, to je, dajmo da o tome pričamo otvoreno. Bez obzira, nećemo se krijemo to, naravno da će uvek neko kaže ti si izdao, ti deliš, ti si dao Dušanovo carstvo, pa smo se onda šalili, onda ćemo da kažem, onda tražimo i Solun, pošto je Dušanovo carstvo bilo do Soluna, pa da uzmemo i taj deo. Beograd je tada bio u Mađarskoj i zvao se Nándor Fehérvár. Tako da ne bude zabluda kod Dušanovog carstva. Kad kopamo po dubokoj istoriji, znači, apsolutno. Možemo uzoravno da pričamo jako dugo, jer bio je i duhovit, bio je i onako energičan, voleo i da se naljuti na jedan pozitivan način. Ovo dozvoljavao je da mu svako kaže ono šta misli, a ne da mu se klima glavom samo. Ali je njegov gubitak nešto što apsolutno je nenadoknadivo. Znači, sada veštačka inteligencija ne može da, ne bi mogla da napravi takvu neku vrednost, a kamoli da se to rodi onako. Nastavit ćemo razgovor da čujemo i mišljenje Čedomira Jovanovića upravo kada se prisjećamo i godišnjice smrti premijera Zorana Đinđića i evo šta je lider LDP-a gostujući u našem jutarnjem programu upravo o ovoj temi komentarisa. Meni je zbog tog čoveka, zbog njegove porodice na kraju i zbog zemlje jako teško svaki put kad vidim te slike. Nema pametne smrti, ali je ova zemlja bila toliko glupa u svom odnosu prema Zoranu i ta velika empatija koja ga prati, pošto smo ga izgubili, ona kristalno jasno slika tu našu prokletu osobinu da o ljudima najbolje govorimo kada ih izgubimo. Nekako, čini mi se da se u Srbiji najlepše priča na sahranama. I to je užas. Evo nas nastavljamo i u Pulsu Srbije, upravo razgovor o premijeru Zoranu Đinđiću, koji je to pre dve decenije nastradao i danas, kada bismo možda mogli da se vratimo u to vreme i da pomislimo koje su možda šanse propuštene, ako ih je bilo, šta bi vam prvo pada na pamet? Šta mislite da je moglo možda još da se u to vreme implementira, pokrene? Ja ću ponoviti po milioniti put. Ono što je najveći problem, to je što nije sprovedena lustracija. Što nije završena priča sa 90-ima, nego ste otprilike 90-te normalizovali time što niko nije kažnjen za politički zločin urađen u ovoj zemlji. Dakle, ne govorimo o ratnim zločinima. Govorimo o političkom zločinu, ubijanja čitave jedne države po sankcijama, stvaranjem tog paranoidnog odnosa prema svemu u okolini i tako dalje. Ta normalizacija o kojoj Zoran govori, ta normalna Srbija o kojoj smo mi tada svi govorili, je trebala da podrazumeva da možemo da sednemo i razgovaramo o najtežim temama, ali se onda mora, da bi se razgovaralo, morate imati s druge strane nekoga s kim možete da razgovarate, a ne nekoga ko će vas zbog toga uhapsiti ili ubiti kao Ćuruviju ili Ivana Stambolića ili ko zna koliko naših kolega, prijatelja, poznanika i tako dalje. Ko vam neće rasterati stotine hiljada mladih nasilnim mobilizacijama, ratovima koji su služili kao da se ne znam šta uradi. Jer, znate, u to vreme je postojala jedna strašna zabluda. Kao, idemo da branimo, ne znam, Jugoslaviju. Kako crna odbrana Jugoslavije, gde god su branili Jugoslaviju, tamo nije bilo posle Jugoslavije, nije bilo, a nije bilo više ni Srba.
a nije bilo ni bele tehnike. Kako da vam kažem, je li tako Zorane bilo? I kada tako pogledate, s tim se moralo prekinuti. Znate, Ivica Dačić lepo peva, ali za to mu ne treba ministarska funkcija, nego to može da radi i u, ne znam, Požarevcu. Ima mesta gde kulturno-umetnička društva mogu da se osnivaju, a da nije ministarstvo neko, znate. I takve stvari, znači, od njega pa nadalje. Svi ti koji su učestvovali u navlačenju na vrat NATO-a, najveće svetske sile oružane, Srbiji, samo zato što nisu davali da se ovi zločinci, Karadžić, Mladić i ostali, uhvate i predaju pravdi, su isto to radili sa onima koji su došli u ovu zemlju, bežeći od pravde iz Bosne, iz Hrvatske i tako dalje, i napunili nam zemlju ratnim zločincima. Sve su to stvari s kojima se moralo suočiti tada, ali je bilo suviše sveže. Sve to bilo, kako da kažem, sve su to bili živi ljudi, vitalni, spremni da se organizuju, da naprave državni udar, da naprave ovo ili ono. Međutim, kad kažeš Zoranu, ajde sada da uhvatimo i da napravimo lustraciju, on krene da bude demokrata. Pa čekaj, čovječe... Ne, ali nije postao zakon. Znači, nije postao zakonska osnova za to. To je bilo jedini problem. A u parlamentu nismo imali većinu da izglasamo taj zakon. Do januara nismo imali većinu. Da, tako je. Znam, ali je stvar u tome da znaš i sam da je bio glavni problem što nismo odreagovali odmah. Jer smo pristali na to da umjesto da se 5. oktobar, stalno se zaboravlja da je 5. oktobar posledica 24. septembra, 24. septembra je bila izborna pobjeda. A ovo je bila odbrana izborne pobjede. Dakle, nije to nikakav... Ti si bio povređen 5. oktobra. Pa da si bio te noći u Beogradu, ali da si bio, znao bi da su neki se drali i tražili da se odmah to radi. Jednog često viđam u ogledalu. Ali, a i Zoran isto to hteo, samo ne tim vulgarnim izrazima koje sam ja tad koristio. Ali druga strana je bila, kako beše, legalistička. Da, legalistička. Tražila ne može sad, ajmo prvo ovako, ajmo prvo onako. I ta legalistička demokratska strana ili stranka, DSS-ovska, je držala šefa državne bezbednosti koji je znao za 100 ubistava još 4 meseca na funkciji. Prva odluka vlade Zorana Đinđića na prvoj sednici je bila ukidanje takse za brojilo za RTS račun, a druga tačka smena onog Radete Markovića koji je uhapšen posle dan dva. A on je bio možda ne kreator, ali sigurno znao je šta se dešavalo i krio je masu stvari koje su se dešavale. Sada, pošto imamo još malo vremena, kako se osjećate ovih dana kada vidite da učesnici u atentatu izlaze na slobodu dve decenije kasnije? To je samo dokaz da ova zemlja nije odmakla ni za zeru od 90. godina, zato što je u interesu, bit ću vrlo precizan, Kremlja, da ova zemlja nikada ne makne iz mraka, zato što dogod je ova zemlja u mraku i dogod može da posluži kao izazivač nemira u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori, na Kosovu, da se zadržim za sada na te tri države, dogod tome može da posluži, da se odvrati pažnja od ovoga zločina u trajanju koji se događa u Ukrajini agresijom Ruske Federacije, dotle ćemo mi biti kolonija koja služi kao topovsko meso za Kremlj, da nas onako podastre pod gusenice NATO tenkova, da bi se malo oslobodio pritisak na njih. I to je ono što je tragedija. I to je ono kada vidim te ubice koji ne treba da izlaze sa robije, pa neki nisu ni stigli na robiju. Imate pun Novi Sad zločinaca koje traži Bosna i Hercegovina zbog genocida, koji obavljaju lekarsku praksu, nešto, eto su uvaženi građani. Čekajte ljudi, zašto to nije rešeno? Nije rešeno zbog toga što ovu zemlju ovoga trenutka vode oni kojima bi otvaranje toga potpuno potkopalo njihovo biračko telo, koje je impresionirano lažima o Ratku Mladiću i Karadžiću kao srpskim herojima i ostalim glupostima.
Ovu državu danas vode politička deca osuđenih ratnih zločinaca. I taj Vučić i taj Dačić, i ne samo oni su produkt, oni su bili pionirčići kod Šešelja, kod Miloševića, kod sličnih. Da je lustracija sprovedena, oni ne bi mogli da glasaju za izbor u mesnoj zajednici. A kamoli da se kandiduju za bilo koje, za bilo koje mesto. A sad oni izigravaju velike zaštitnike Srpstva. Tačno je da gde god su branili Srbe, tamo Srba više nema. Ni u Ljubljani, ni u Kninu, ni u Varaždinu, ni u Mostaru, ni u Podujevu, nigde. Ja se najviše bojim kad Vučić i ovi oko njega kažu da će da brane Srbe u Beogradu. To postaje opasno. S obzirom na to da imamo još minut, dva do kraja, evo, nametnulo mi se pitanje samo od sebe, kada biste sada mogli zamisliti politiku i odnos Zorana Đinđića prema ovom pomenutom ratu u Ukrajini, šta mislite da bi bili prvi koraci? Prvi dan bi smo prekinuli diplomatske odnose sa agresorom i osudili to. Tu nema nikakve priče. Nema razgovor. Da mi od Rusije dobijamo, to mi sad imamo vlast koja obožava da im Putin pušta gasove. To možete shvatiti kao istinu i kao metaforu u odnosu na ono što danas imamo na vlasti, a ne bi se to apsolutno ono sekund dileme. Ili ćemo mi da ugrozimo Rusiju tako što ćemo da prestanemo da im izvozimo jabuke, koje ne mogu, pošto je to jedni naš izvoz, za razliku od izvoza koji imamo za Evropsku uniju, za ostatak sveta, za Rusiju izvozimo samo jabuke i sad ćemo da ugrozimo tu našu braću Ruse. Kratko vaš komentar, pošto... Moj komentar je vrlo jednostavan. Stižemo do kraja. Kad smo razgovarali na DOS-u, ti se sećaš, bio si, kad smo razgovarali da li da se izruči Slobodan Milošević u Hag, imali smo situaciju, ja sam napisao na parčetu papira, da li ste za to da se đubre izruči i pustio oko stola. Svi su potpisali, osim Koštunice dr. Vojislava i jednog njegovog tamo prilepka. I svi ostali su potpisali. Nema razgovora. Isto vam je to i ovo. Završavamo onda ovaj razgovor u metaforama mnogim koje smo sada pomenuli. Hvala vam mnogo. Zoran je voleo metafore, tako da je prirodno da kad pričate o njemu i koristite. Onda i neka smo. Hvala.